Zdravo svima, ja sam Anđela. Ovo je baby. Da baby, ja sam baby. I dobrodošli u naš novi video. Evo je mama. Ja sam baby. Bebica, a mi danas farbamo jaja. Danas je veliki petak. Farbat ćemo tradicionalno jaja, što bi mama rekla. Još isličice kupila, ali ćemo napraviti i neka malo modernija, pošto ja volim dekupaž, mada imamo stare salvete, nismo naše nove uskršnje, tako da ćemo iskoristiti stare koje smo već koristili, plus ja sam videla nešto, ne znam da li na TikToku ili Instagramu, pa ću da pokušam i to da napravimo i da vidimo kako će nam jaja biti, tako da danas gledate jedan vlog velikog petka. Ćao! Zdravo svima, ja sam mama. Evo ovako, treba da izaberem jaje. Prvo jaje koje ćemo farbati u crvenu boju da bude čuvar kuće. Tako da ne znam koje da izaberem neko. A, vrela su. Neko lijepo. Ovo. Čekajte da vidim, možda bih ipak ovo. Evo ovo ću. Još je lepo. Mama će da mi pomogne jer trebam da ga spustim. A, pa onda ti ne trebam, to što da ti se stavim na kameru. A to, vidi sad, tako što nešto ti uvijek. Samo ga je polako spustiti, crvena boja. Evo, crvena boja ovdje. I mi volimo da uzmemo, tj. Mama baš voli bela jaja jer se ona najbolje ofarbaju. Budu najlepša posla. Jeste. Same boja bude, ali ti posla je to super. Klasična boja. Evo što sam ličila. Vidi kako su lepe. Čekaj, znaš koje mi se najviše sviđaju? Dobre, slatke su te. Ove mi se najviše sviđaju. Pokaži. Te, pa sa pilićima, baš je lepe. Za majom zijekama i za jajima, cvijeće. E, i evo su salvete za dekupaž. Ne znam da li znate kako se radi ta tehnika, ja sam više puta pokazivala. Znači imamo, svaka salveta uglavnom ima 3 ili 2 sloja. Evo, ovo ima 2, odvojimo ovaj sloj, prvi cepkam ovdje u krug ove figurice koje želim, uzmem belanac i uz pomoć belanca i sa četkicom za vodene boje ili za šminku ja uzmem, to lepim na jaje i kad se osuše to stoji. Druga tura jaja je gotova, sad ću da ih izvadim. Da se ohlade, pa idemo da farbamo sva, samo da vidimo da li je prvo jaje gotovo. To jest, baš je lepo crvena. Inače, mama otišla da vodi baby na kontrolu neku, kod lekara. Ja sam ostala sve da radim, nađe ovdje uči, ima ispit, tako da tu smo, radimo. Nalazim se, sad sam ja glavna kuharica. Kuvaricam, tako da, eto. Nale. Pipi. I evo ga, ja volim da mi imamo puno jaja. Tako da, ljudi moji, moram da se popnem. Imam ovdje još jedan paket. Čekajte. Da li marite što i dalje to je opasno? Inače, ovo je neki običaj koji nama mama stalno radi, od kad smo male, uvek nas umaže sa
posebno bolo. I evo ga, prvo jaje. Čuva je kuće, sad ćemo da ga izvadimo. Jo, Bože, vidi ga. Ne znam što je to. Ne znam što je ovako, što nam ta crvena boja gledaj. Bilo je malo pre bolje. Nikad ne ispadne. Baš je ružno. Mnogo lijepo, pa šta da radimo? Au, ga. Sve se skida. Što će da radimo? Da ga vratim? Pa ništa, stavit ću ga ovako. Pa šta da radimo? To je gud šarpič. Pa ne, jo bože, baš bez vres. Što se ovako skida? Nije mi jasno. Lepo napreduje sve, mnogo mi se sviđaju ove boje, znači crvenu sam prosula pa sam stavila nove kesice da vidimo da li će, pošto sam vrelu vodu stavljala kuvanu i jako su lepo ispale boje, pa da vidimo kako će da ispadnu sada. Sa crvenom ovom novom, nadam se će biti lepše pa sam pogledala ovo. Najviše volim crvena, a ovo je katastrofa, uvek najgore ispadne, tako da vidjet ćemo. Druga stvar, nova tehnika. Aha, da, pre nego nađem je malo prosula sve ovo, a za novu tehniku će nam trebati ubrus i flamaster. Tu ti flamaster je samo. Da. Imaš ono od tvoje, kako nemaš? Do, desna fjolka. Desna fjolka. Evo to, gled. Aha, je li ovo? E, ovako. Ovdje ima svih boja, znači, wow, wow, sad ćete da vidite šta ćemo raditi, to sam vidjela, rekao sam na Instagramu ili TikToku, ne sjećam se. Evo ovako, šta sam ja to vidjela, znači uzmemo jedan ubrus, uzmemo neke boje i šaramo ovako. Razne boje. Potopimo u vrelu vodu. I ne znam, sad ću ja da to tako malo ostavim. Možda sam trebala da vežem pa ćemo da vidimo na što će ličiti to jaje. Među vremenu dok se jaja farbaju, ja moram 3 luka da oljuštim i seckam iz dinsa za prebranac. Hajde da vidimo kako je ispalo ovo jaje i da li je nešto uopšte ispalo od njega. A, vruće! A, ništa ljudi, šta je ovo? Pa ja ne znam kako treba. Užas. Dinsta se luk za prebranac, a ja ću sada ovu ribu da otvorim. Da vidim da li se odledila skroz i da je stavim u marinadu. Na kratku da lepo ostaje. Znam da mnogi za veliki petak poste na vodi, ali eto, mi samo postamo, pošto nismo radili ceo post,
samo ćemo ovako jesti sve po snom. Znači, ja se nekad prosto oduševim kakva sam kuvarica. Stavit ćemo ovo pod stoj. Luk je gotov. Evo, moram do prodavnice. Gde mi je bilo? Moram do prodavnice da kupim. Ne znam u što da stavim. Može u ovo da se otvori. Bila sam do prodavnice, kupila sam i lave i jalevu papriku i šta mi sad ovo, i sad ćemo da spremamo prebranac da se peče. Sad ćemo da stavimo cveće. Jaja su gotova, posle da ih premažem uljem i na ova neka ću da crtam nešto i radit ću dekupaž, tako da još malo pa gotovo. Inače, prebranac se peče, posle se peče riba, salata i sve što treba i to je to. Inače, sad kad sam bila u prodavnici i kupovala lale, jedna bakica mi je rekla savet od bakice. Kaže, ja sam gromer, kao ja sam baba, znam ja, stavi jednu kašičicu sode bikarbone, mislim možda vi to već znate, ali ja nisam znala, u vazu sa lalama i duže će trajati. Sad ću i ove druge tri vaze da zamenim. Kako sam se na to osušila, ove ruže, strašno. Znači, 5 limuna sam iscedila da napravim limunadu. Malo da ovo promešamo, da vidimo kako je. Ekstra izgleda. Čekajte, već što je slavio. A šta je s lomasterima? Sad ću, ne radi je tehnika koju sam ja htjela, pa moram da ih crtam. Evo, mama je došla. Ja ovdje sam uzela sa flomasterima nekako da ukrasim ova jaja. Mama, pokaži. Da vidite kako je ona sve to lepo uradila. Ja sam morala da vodim bejbi kod veterinara na kontrolu. Čekaj. Vidi. I Anđa je sve ofarbala jaja, vidite kako su lepe. I sad sam pripremila, znači treba posle se namažu sa uljem da budu lepša. Ovo sam nešto bojala. Da se zalepe malo sličice, ne znam koje se ona buni. Samo sam ovo stavila i to je to dosta. A, dobro. Ovo sam pripremila, sad ću to da radim. To će da bude prelepo. I to je to. Ali čekajte, evo je ona je. Jeste. I ručak spremi. Evo ga prebranac. Evo je riba. Sad ćemo za časku da ispečemo. Poređala je, vidite sve što je napravila. Suvo voće. Sveže voće. Sve je poređala. I lale išla čak da kupi. Prelepo. Evo i limunada, ovo limunada. Da. Wow. Gledaj ovo. Maco, moja svaka ti čast. Vidi. Vidi. I dužna sam 40 cm ovome zalevu, pa prije kumora pomoći. Nisam imala, ne može karticom, imala sam samo... Nisi imala sita novac. 2 evra. 2,40 pošto. Pa dao te ono veliko pakovanje. Da. Jel nisi kupila ljutu? Ne. Da. 5 puta sam pitala jel nije ljut. Ekstra.